Mika Antić. U meni večeras jedna reka razbila ogromna brda daleka, muči se, urliče, razmiče klance i kida svoje zelene lance i rije kroz moje srce i peče i kroz oči mi kipi i teče. U tebi večeras ta ista reka čudno je meka i čas je srebrna i čas je plava. U njoj se tišina odslikava. Svako u sebi reke druge, pod istim mostovima sretne. Zato su naše sreće i tuge uvek drugčije istovetne.